slikari. Što? Nema još. Ne čuješ? Ne. Slušaj. Nema. Ne čuješ. Sad će da dođe. Nema. Pa nema ga, ali za pola sata može da se desi. Jel da? Ja. Snimamo. Ja. Jao. Jao, pa to avion se deli. Nema ga. Čekaj da otvorim prozor. Nema. Ideš? A gdje sad ideš? Hajde. Polako. Polako. Nema. Jao. A ko se plaši? A to se snimio? To sam snimio. A. Plaši Dule. Koga plaši Dule? Koga plaši Dule? Tih. Nema avionče, dođi ti vamo kod tece. Jedna mala flašica. Da sednemo. Nema ga. Ajde.